Poslanica Galaćanima Glava prva Pavle, apostol, ne od ljudi, ni posredstvom čoveka, nego posredstvom Isusa Hrista i Boga Oca, koji ga je vaskrsao iz mrtvih, i sva braća koja su sa mnom, crkvama u Galatiji. Milost vam i mir od Boga, našega Oca i od Gospoda Isusa Hrista, koji je samoga sebe dao za naše grehe, da nas izbavi od sadašnjega zlog sveta po volji Boga našega Oca, kome slava doveka. Amin. Čudim se da se od onoga koji vas je Hristovom milošću pozvao tako brzo okrećete nekom drugačijem evanđelju, koje to u stvari i nije. Ima samo nekih koji vas zbunjuju i koji hoće da iskrive Hristovo evanđelje. Ali čak kad bismo vam mi, ili kada bi vam anđeo sa neba propovedao evanđelje različito od onoga koje smo vam mi propovedali neka je proklet kao što smo već rekli i sada opet kažem ako vam neko propoveda evanđelje različito od onoga koje ste primili neka je proklet da li ja to sada hoću da se umilim ljudima ili Bogu ili pokušavam da ugodim ljudima da još ljudima ugađam ne bih bio hristov sluga Želim da znate, braćo, da evanđelje koje sam propovedao nije ljudsko, jer ja ga nisam primio ili naučio od nekog čoveka, nego preko otkrivenja Isusa Hrista. Čuli ste naime o mom nekadašnjem načinu života u judaizmu, da sam preko svake mere progonio Božju crkvu i uništavao je. U judaizmu sam nadmašio većinu svojih vršnjaka i svog naroda, jer sam se preterano revnosno držao predanja svojih pravotaca. Ali kada se svidelo onome koji me još od rođenja odvojio i pozvao svojom milošću da mi otkrije svoga sina, da ga propoveda među neznabošcima, nisam se ni sa kim posavetovao, niti sam otišao u Jerusalim onima koji su pre mene bili apostoli, nego sam odmah otišao u Arabiju, pa se opet vratio u Damask. Zatim sam posle tri godine otišao u Jerusalim da se upoznao s Kifom, pa sam kod njega ostao 15 dana. Druge apostole nisam video, osim Jakova, gospodnjeg brata. Pred Bogom vam tvrdim da nije laž ovo što vam pišem. Potom sam otišao u Siriju i Kilikiju, a u crkvama u Judeji, koje su u Hristu, nisu me lično poznavali. Samo su čuli, naš nekadašnji progonitelj sad propoveda veru koju je nekada hteo da uništi, i slavili su Boga zbog mene. Glava druga Onda sam, posle 14 godina, ponovo otišao u Jerusalim sa Varnavom, a poveo sam i Tita. Otišao sam jer sam primio otkrivenje, pa sam im, posebno onim uglednijima, izložio evanđelje koje propoveda među neznabošcima, plašeći se da možda ne trčim ili da nisam trčao uzalud. Ali čak ni Tit, moj pratilac, iako je Grk, nije bio prisiljen da se obreže. A sve to zbog lažne braće Uljeza, koji su se uvukli među nas da uhode slobodu koju imamo u Hristu Isusu, ne bili nas učinili robovima. Nismo im ni na čas popustili ni potčinili im se da bi istina evanđelja ostala kod vas. To se tiče onih koji su važili za ugledne, kakvi god da su bili, meni je sve jedno. Bog ne sudi po spoljašnjosti. Meni ti ugledni nisu ništa dodali. Naprotiv, videli su da je meni povereno da propovedam evanđelje neobrezanima, baš kao Petru da propoveda obrezanima. Jer onaj koji je Petra osposobio za apostola obrezanima, osposobio je i mene za apostola neznabošcima. Kada su Jakov, Kifa i Jovan, koji su važili za stubove crkve, priznali milost koja mi je data, pružiše desnice varnavi i meni u znak zajedništva. Mi ćemo neznabošcima, a oni obrezanima, samo da se sećamo siromaha, što sam ja i sam žarko želeo da činim. A kada je Kifa došao u Antiohiju, ja sam mu se suprotstavio u lice, jer je zaslužio osudu. Naime, pre nego što su neki došli od Jakova, Petar je jeo sa neznabošcima. A kada su ovi stigli, On se povukao i odvojio plašeći se obrezanih vernika. U dvoličnosti su mu se pridružili i drugi Judeji, tako da je i Varnava bio zaveden njihovom dvoličnošću. Kada sam video da se ne ponašaju u skladu sa istinom evanđelja, rekao sam Kifi pred svima: "Ako ti, Judein, živiš po neznabožačkim običajima, a ne po judejskim, kako možeš da prisiljavaš neznabožce da žive po judejskim?" Mi koji smo Judeji po rođenju, a ne neznabožački grešnici. Znamo da se čovek ne opravdava delima zakona, nego verom u Isusa Hrista. Zato smo i mi poverovali u Hrista Isusa, da se opravdamo verom u Hrista, a ne delima zakona, jer se delima zakona niko neće opravdati. Ali ako se nastojeći da budemo opravdani u Hristu, mi sami pokažemo kao grešnici Da li to znači da Hristos služi grehu? Ni pošto, jer ako ja ponovo zidam ono što sam srušio, dokazujem da sam prestupnik. Ja sam naime posredstvom zakona, zakonu umro da bih živeo Bogu. Raspet sam sa Hristom. Živim, ali ne više ja, nego u meni živi Hristos. A to što sada živim u telu, živim u veri u Sina Božjega, koji me voleo, i samoga sebe dao za mene. Ne odbacujem Božju milost. Jer ako pravednost dolazi posredstvom zakona, onda je Hristos uzalud umro. Glava treća O nerazumni galaćani, ko li vas je opčinio? Vas, pred čijim očima je Isus Hristos jasno oslikan, kao raspet. Samo ovo želim da saznam od vas. Da li ste duha primili na osnovu dela zakona ili na osnovu vere u ono što ste čuli? Zar ste toliko nerazumni? Počeli ste u duhu, pa zar da sada završite u telu? Zar ste uzalud onoliko prepatili? Ako je zaista bilo uzalud. Da li dakle onaj koji vam je dao duha i čini među vama dela sile, to čini zbog dela zakona ili zbog vere u ono što ste čuli? Pogledajte Avrama On poverova Bogu i tomu se uračuna u pravednost. Shvatite dakle, oni koji veruju, to su Avramovi sinovi, a pismo je predvidelo da će Bog neznabošce opravdati na osnovu vere, pa je Avramu evanđelje objavljeno unapred, preko tebe će biti blagosloveni svi narodi. Tako su, zajedno sa Avramom, čovekom vere, blagosloveni svi koji veruju. Oni koji se uzdaju u dela zakona, pod prokletstvom su, jer zapisano je, neka je proklet svako ko ne istraje u izvršavanju svega što je zapisano u knjizi zakona. A jasno je da se pred Bogom niko ne opravdava na osnovu zakona, jer pravednik će živeti od vere. Zakon nije zasnovan na veri, nego čovek koji ga izvršava u njemu će naći život. Hristos nas je otkupio od prokletstva zakona, tako što je radi nas postao prokletstvo. Jer zapisano je: Neka je proklet svako ko je obešen od drvo, da Avramov blagoslov dođe u Hristu Isusu, da posredstvom vere dobijemo obećanog duha. Braćo, ljudskim jezikom govorim. Ni puno važno čovekovo zaveštanje niko ne poništava, niti mu šta dodaje a obećanja su izrečena Avramu i njegovom potomstvu. Pismo ne kaže i potomcima, kao da podrazumeva mnoge, nego i tvom potomstvu, podrazumevajući jednoga, a to je Hristos. Ovo hoću da kažem. Zakon koji je nastao 430 godina kasnije, ne poništava savez koji je Bog ranije potvrdio i ne ukida obećanje. Jer ako se nasledstvo dobija na osnovu zakona, onda se ne dobija na osnovu obećanja, a Bog ga je obećanjem darovao Avramu. Čemu dakle zakon? Dodat je zbog prekršaja do dolaska potomka na koga se odnosi obećanje. Stupio je na snagu preko anđela i preko jednog posrednika, a posrednika nema gde je samo jedan, a Bog je jedan. Da li je dakle zakon u suprotnosti sa Božim obećanjima? Ni pošto, jer Da je dat zakon koji je u stanju da donese život, onda bi pravednost zaista dolazila od zakona. Ali pismo je sve ljude zatvorilo pod greh. Da onima koji veruju, obećanje bude dato kroz veru u Isusa Hrista. A pre nego što je došla vera, bili smo zatvorenici pod zakonom, čuvani za veru koja je tek trebalo da bude otkrivena. Tako nas je zakon nadzirao i vodio nas do Hrista, da se opravdamo na osnovu vere. A sada, kada je došla vera, više nismo pod nadzorom. Kroz veru u Hrista Isusa, svi ste Boži sinovi, jer svi vi koji ste se u Hrista krstili, u Hrista ste se obukli. Nema više judejn, grk, rob, slobodnjak, muško, žensko, jer ste svi jedno u Hristu Isusu. Ako ste Hristovi, onda ste Avraamovo potomstvo, naslednici po obećanju. Glava četvrta Hoću da kažem, sve dok je naslednik maloletan, nimalo se ne razlikuje od roba. Iako je gospodar svega, pod starateljima je i upraviteljima do roka koji je odredio njegov otac, tako smo i mi, dok smo bili maloletni, robovali stihijama ovoga sveta, a kada je došla punoća vremena, Bog je poslao svog sina, rođenog od žene, rođenog pod zakonom, da otkupi one koji su pod zakonom, da postanemo sinovi. A pošto ste sinovi, Bog je u vaše srce poslao duha svoga sina, koji viče, Aba, oče, tako više nisi rob, nego sin, a ako si sin, onda te je Bog učinio i naslednikom. Dok još niste poznavali Boga, robovali ste bogovima koji to po svojoj prirodi nisu. A sada, pošto ste upoznali Boga, bolje rečeno, pošto je on upoznao vas, kako to da se opet okrećete onim nemoćnim i bednim stihijama i opet iznova hoćete da im robujete? Slavite dane i mesece i doba i godine. A bojim se za vas, da se možda nisam uzalud trudio oko vas molim vas, braćo, postanite kao ja, jer sam i ja postao kao vi. Ništa mi niste učinili nažao. Znate da sam vam prvi put propovedao evanđelje dok sam bio bolestan. Iako je moja bolest za vas bila iskušenje, niste me ni prezreli, ni popljuvali, nego ste me primili kao Božjeg anđela, kao Hrista i Isusa. Gde je dakle ta vaša radost? Jer svedočim vam da ste mogli, svoje biste oči izvadili i dali ih meni. Zar sam vam postao neprijatelj zato što vam govorim istinu? Oni drugi se veoma trude oko vas, ali ne radi dobra. Žele da vas odvoje kako biste se vi trudili oko njih. Dobro je uvek se truditi oko dobra, a ne samo dok sam ja prisutan među vama. Deco moja, koju ponovo u trudovima rađam dok se Hristos u vama ne uobliči, Voleo bih da sam sada sa vama, da drugačije sa vama razgovaram, jer sam zbog vas u nedoumici. Recite mi, vi koji želite da budete pod zakonom, zar ne čujete šta zakon kaže? Jer zapisano je da je Avram imao dva sina, jednoga od robinje i jednoga od slobodne žene. Ali onaj od robinje je rođen kao svi ljudi, a onaj od slobodne na osnovu obećanja to sve ima i preneseno značenje, jer te dve žene predstavljaju dva saveza. Jedan je sa Sinajske gore i rađa decu za ropstvo. To je Agara, a Agara predstavlja Sinajsku goru u Arabiji i odgovara današnjem Jerusalimu, jer robuje zajedno sa svojom decom, ali onaj Jerusalim koji je na nebu, slobodan je, on je naša majka, jer zapisano je, Raduj se, nerotkinjo, ti koja ne rađaš, kliči i viči, ti koja ne znaš za trudove, jer više dece ima usamljena nego ona koja ima muža. A vi ste, braćo, kao Isak, deca obećanja. I kao što je u ono vreme onaj koji je rođen, kao svi ljudi, proganjao onoga koji je rođen snagom duha, tako je i sada. Ali šta kaže pismo? Oteraj robinju i njenog sina, jer sin robinje neće biti naslednik sa sinom slobodne. Stoga, braćo, nismo deca robinje, nego slobodne. Glava peta Hristos nas je oslobodio za slobodu. Zato čvrsto stojte i ne dajte se ponovo pod jaram robstva. Evo, ja, Pavle, kažem vam, ako se obrežete, Hristos vam neće biti ni od kakve koristi i ponovo jemčim svakom čoveku koji se obreže, da je dužan da izvršava sav zakon. Odvojili ste se od Hrista, vi koji hoćete da se opravdate zakonom. Otpali ste od milosti. Mi, naime, kroz duha, na osnovu vere, iščekujemo pravednost kojoj se nadamo. Jer u Hristu Isusu ne vredi ni obrezanje, ni neobrezanje, nego vera koja je delotvorna kroz ljubav. Dobro ste trčali. Ko vas je sprečio da se pokoravate istini? Ta pobuda nije od onoga koji vas poziva. Od malo kvasca sve testo uskisne. Ja sam uveren za vas u gospodu da nećete drugačije misliti. A ko vas zbunjuje, bit će za to kažnjen ma da je. Ako ja, braćo, i dalje propovedam obrezanje, zašto me i dalje progone? U tom slučaju je ukinuta sablazan krsta. Voleo bih da se i uškope ti koji vas podbunjuju. Vi ste pozvani na slobodu, braćo. Samo nemojte da vaša sloboda bude izgovor za telo, nego u ljubavi služite jedan drugome. Jer sav zakon je sadržan u jednoj jedinoj izreci. U ovoj, voli svoga bližnjega kao samoga sebe. Ali ako nastavite jedan drugoga da ujedate i proždirete, pazite da jedan drugoga ne uništite. Hoću da kažem, živite u duhu, Pa nećete udovoljavati požudama tela. Telo žudi protiv duha, a duh protiv tela, jer to dvoje se jedno drugom protive. Pa ne činite ono što biste hteli. Ali ako vas vodi duh, niste pod zakonom. A dela tela su očigledna. To su blud, nečistota, razuzdanost, idolopoklonstvo, vračanja, neprijatelstva, svađe, ljubomora, ljutnja, spletkarenja, razdori, strančarenja, zavist, opijanje, bančenje i njima slična. Upozoravam vas, kao što sam vas već i upozorio, da oni koji tako nešto čine, neće naslediti Božje carstvo. A plod duha je ljubav, radost, mir, strpljivost, ljubaznost, dobrota, vernost, krotkost i uzdržljivost. I protiv njih nema zakona. Oni koji pripadaju Hristu Isusu, raspeli su telo sa njegovim strastima i požudama. Ako živimo u duhu, onda se po duhu i ravnajmo. Ne budimo sujetni, ne izazivajmo jedan drugoga, ne zavidimo jedan drugom. Glava šesta Braćo, ako neko i bude zatečen u nekom prestupu, vi koji ste duhovni, ispravite ga u duhu krotkosti. Samo čuvaj se, da i ti ne padneš u iskušenje. Nosite bremena jedan drugoga i tako ćete ispuniti Hristov zakon. Jer ako neko misli da je nešto, a nije ništa, samog sebe zavarava. Svako treba sam da ispita svoje delo. Tada će moći da se ponosi samim sobom, ne poredići se sa drugima, jer svako treba da nosi svoj teret. Onaj ko ga uče reči, treba sva svoja dobra da podeli sa svojim učiteljem. Ne zavaravajte se, Bog se ne da ismevati, jer što god čovek seje, to će i žnjeti. Ko seje u svoje telo, iz tela će žnjeti raspadljivost. A ko seje u duha, iz duha će žnjeti večni život. Ne posustajmo čineći dobro, jer ćemo, ako ne klonemo, žnjeti u pravo vreme. Stoga, dakle, dok imamo priliku, činimo dobro svima, a pre svega braći po veri. Gledajte kolikim vam slovima svojom rukom pišem. Oni koji hoće da se prave važni telom, teraju vas da se obrežete, ali samo zato da ne bi bili proganjani zbog Hristovog krsta. Pa ni sami oni koji se obrezuju ne pokoravaju se zakonu, a ipak hoće da se vi obrežete da bi se hvalili vašim telom a ja ne daj bože da se ičim hvalim osim krstom našega Gospoda Isusa Hrista kroz koga je svet raspet meni a ja svetu jer ni obrezanje ni neobrezanje nije ništa nego novo stvorenje mir i milosrđe svima koji se drže ovog pravila i božjem Izraelu u buduće neka mi niko ne dosađuje Jer ja na svom telu nosim Isusove belege. Milost našega Gospoda Isusa Hrista sa vašim duhom braćo. Amin.